Pozdravljari i novi klip na kripto kanalu, vidite sad možemo češće da snimamo. Šta se desilo? Pa Bitcoin je izdivljao kao što možemo da vidimo po kojem market capu. E sada ćemo pričati o tome šta se zapravo desilo. Bukvalno je na Poloniexu skočio na 7600, što delo je stvarno nemoguće. E sada, u pitanju je nekoliko faktora. Prvo, Bitcoin je skočio najviše u odnosu na USDT, odnosno u odnosu na Tether. Pričao sam o Tetheru, upozoravao sam oko Tethera i polako se je klupka odmotala. Tether je digitalna kriptovaluta koja bi trebalo uvek da bude 1 za 1. Jedan Tether, jedan američki dolar. Međutim, to ne radi baš tako sjajno u poslednje vreme. Tako da imamo problem da je, evo kad pogledate ovde, sve je u plusu, samo je Tether u minusu, što verujem da je kroz ceo ovaj pad kripta niste nikada vidjeli, to je nikada sigurno se nije ni desilo, jer je Tether uvijek bio manje više dolar. On je pao, znači ovo je 0,96 sada, znači 4% je manje od dolara, što znači ako ste imali 1000 dolara, sad imate 4% manje ako gledamo u dolar. Što znači da je razlika u odnosu na Bitcoin na pravu cenu i na Tether cenu nekih 4-5%. Ova je cena u tom drugom stablecoinu koji se koristi na Poloniexu je 6200. A pogledajte ovde, cena u odnosu na Tether je 6895. Ove razlike ja nisam, stvarno ne sećam se da sam vidio ovolike razlike. Dešavalo se isto uvek kad imate tako neki haos oko Tethera, dešavaju se te neke razlike, ali sada ovo je baš velika razlika. Ako odemo ovde na markets da vidimo cene i na drugim menjačnicama, evo ga, USDT cena 6670. Na Bitfinexu je najveća cena zato što je tamo najveća panika. Zašto? Zato što Bitfinex praktično proizvodi Tether i vidite, znači problem sa konkretno Tetherom je što nemate audit, znači nemate proveru da li oni stvarno imaju toliko Tethera. Zadnja provera je bila prošle godine, a tada su bukvalno i štampali još milione i milione. Sa druge strane, u samom opisu Tethera stoji da oni nikada nisu u obavezi da vama daju prave dolare za Tether koji ste kupili. Što znači da, šta je to, znači bukvalno fake dolar. Drugi stablecoini koji su izašli vam daju mnogo više mogućnosti i mnogo su transparentni za razliku od USDT-a, tako da, što se mene tiče, bešto odatle. E sad, ajde da vidimo neke druge menjačnice gde je, na primjer, cena u odnosu na dolar. Evo, Coinbase Pro u odnosu na dolar, 6380, znači 500 dolara razlika u ceni. Sve to danas se priča i u vestima, znači godinu i po nije ovako mnogo pala cena Tethera, koji treba da bude stabilan, znači pogledajte ovaj pad, haos. Drugo, desilo se još nešto, pustili su, pa bio je praktično fake news u pitanju, pustili su neki mail kao Binance da Binance će obrisati Tether. I to je, mislim, još dodatno nabudžilo sav taj strah i kao što vidite, pao je Tether. Ovo je po meni mnogo dobra vest, osim ako imate Tether. Ovo je mnogo dobra vest iz razloga što ne smete nikada da budete previše zavisni od jednog faktora. Dakle, ako zavisimo od USDT-a, da on pravi stabilnost, a on je sam po sebi nestabilan, može doći do velikih problema. Bolje ovako da imamo 5-6 regulisanih stablecoina, kao što je recimo PEX, imate TrueUSD itd. Bolje da imate više alternativa nego da imate jednog ogromnog igrača. To opet znači centralizaciju, tako da je ovo što se dešava sa Tetherom jako bitno i jako dobro, zato što je i Bitfinex sav tako shady i stalno imaju neke hakove, probleme. Jako je dobro da jednostavno što manje zavisimo od jednog igrača i od jednog faktora. Jedno, to je glavna vest za danas. Hteo sam jedan brzi klip, jednostavno da vidite šta sada možemo da radimo kada smo na kripto kanalu. Mnogo češće možemo ovo da radimo, možemo da pravimo live-ove i tako dalje. Slobodno kažem, opet pišite u komentarima o čemu želite da pričam, da li želite neke recenzije coina. Znam da dosta vas žele Electroneum, znam, bit će, tako da bit će to sve na ovom kanalu. Još jedna stvar, na PCX-u trenutno prave giveaway i rade neku saradnju sa SafeX coinom. Ne treba ništa u suštini da radite, samo da glasate za SafeX da se pojave na nekoj menjačnici. Laganica, pogotovo za vas iz kripta, znate kako to ide, znate kako idu verifikacije
na menjačnicima, vidite ovde da neki ljudi se mnogo plaše toga. Tako da, ono, opušteno ko hoće, ima dosta nagrada, nije loše, možda probate. Inače, SafeX je domaća kripto kompanija, imaju već ogroman broj zaposlenih, tipa 25-30, što nije loše. Tako da ono, možda glasate, možete da pročitate nešto ako vas zanima detaljnije, slobodno. Nije ništa, da kažem, sponzorisano, ali ono, što da ne probate giveaway kad je džabu, u suštini samo treba glasati za njih i ništa drugo. Tako da, eto, to vam je to. Nadam se vam se dopao klip. Ako jeste, nam lupite like i vidimo se u sledećem klipu.